Poštovanje dragi gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Hrstić, a naš današnji gost je gospodin Miroslav Gligorijević, inženjer mašinstva, je li tako? O obrazovanju, da. Da, da. Inače ste privatni preduzetnik, je li tako? Pa bio sam 30 godina privatni preduzetnik, sad sam penzioner. Penzioner. Pa zato budem preduzetnik. Da, da, da. Evo, ovako, dragi gledalci, gospodin Gligorijević je čovjek koji je pobjedio smrt, tako mogu da kažem, evo na početak. Nisi je pobjedio, samo sam je odložio. Pa mislim prerano, znači kad nije bilo, kad nije došlo, mislim bolest se javila i za malo da vas odvede pre vremena, tako da kažem. Tako da kažem, naravno, svi smo mi smrtni, ali vi ste mlad čovjek, znači došlo je predavno, tako da ta bolest koja je bila i o kojoj ćemo sada da govorimo, u pitanju je rak kosti, je li tako? Tako je. Pa evo, da li možete da kažete evo od početka kako ste, koje ste prve simptome imali? Ja koliko znam, vi ste vodili zdrav život, bavili ste se sportom, ne pušaš ste, je li tako? Da. A ipak, eto, šta se sve izdešavalo, tako da evo od početka ako možete našim gledalcima da kažete, pogotovo što je, kao što je i Bora Čorba pre 10 godina rekao, rak kao kijavica kod nas. I tako pa, da može dosta pa se naučiti ovog razgovora. Da, najviše zbog čega i odgovaram na pozive ljudi da me pozovu da pričam o tome, je osjećam potrebu da progovorim u ime svih ovih 17.000 ljudi godišnje koji umiru od kancera, jer oni ne mogu da govore, ali evo ja pokušavam da u njihovo ime kažem da ljudi mora da povedu računa o svom zdravlju, o kvalitetu života, o svemu tome, da povedu računa o tome šta jedu, šta piju. Ja sam sticajem okolnosti ostao živ, verovatno su i drugi imali vrlo slične tretmane, ali nisu uspeli u tome. Po meni je ta glavna priča koja je bitna, je da se čovjek ne predaje, da se bori do kraja. Jeste da je to vrlo teško i zbog bolova i zbog demoralisanja samog čovjeka u tim situacijama, ali mislim da je to presudilo i da je to glavna priča. Ja sam to već par puta pričao, ali u principu dosta je teška bila situacija i kod mene i kod mnogih ljudi koji su bili. Presudilo je u stvari ta neka moja da kažem odluka da i motivacija da ostanem živ, jer sam jednostavno želeo da imao sam motiv da ostanem živ i da vidim svoje potomstvo, to je unuke i unučiće, vidit ćemo koliko će da ih bude i kada. Naravno. I to je bio kao glavni motiv. Međutim, to je i ta neka iskrena želja koja mora da se ima u sebi. Naravno, tu treba da se prevaziđe mnogi stvari kao bolovi koji su stvarno nesnosni, to je od kancera koji je veoma, veoma bolan. Sve to mora da se prevaziđe. Po meni je to najjača terapija koju može da dobiješ. Sve ostalo su terapije koje lekari daju, piješ neke, ne znam, čajeve, sve što možeš da probaš, probaš, ali u principu ne postoji neka formula koja dođeš i popiješ taj neki lek i odmah se izlečiš. Ono što sam možda zaboravio u prethodnim nekim mojim pojavljivanjima da objasnim, da u principu moramo da se potrudimo da vratimo imunni sistem u normalu, da on ozdravi, jer to je bolest imunnog sistema.
Znači, bravo čovjek, ja opet malo da pričam nekim jednostavnim jezikom koji svi razumiju. Znači, zdrav čovjek svakog dana ima na hiljade, na stotine hiljada kancerogenih ćelija, gdje se obične ćelije pretvoru kancerogenu, međutim, naš imunni sistem je takav da on to, kad je zdrav, prepoznaje, ubije i izbaci. Tako da to je osnova. Problem nastaje onog trenutka kada dođemo u situaciju da taj imunni sistem ne radi iz nekog razloga. Sad ja tu ne bi ulazio u detalje, ali to ima milion razloga zbog čega. Možda bude neko zračenje, možda bude, ne znam, provenje, možda bude nervoza, milion nekih razloga možda bude. Ali u principu isti je problem i ono što ja sad stalno napominjem i što dajem kao neku savjet, znači ja nikom ne želim da ubeđujem u nešto, ali dajem savjet da povede računa i zdrav čovjek koji bi trebalo da povede računa o tome kako živi, da hrani se što zdravije može, da pije ono što je zdravo i tako dalje. E sad, kako bih jedan rekao, nikad nije bilo volko recimo preparata, recimo zbrošavljenja, nikad volko debelih ljudi. Da, to ste upravo. I to je sad problem prepoznati u celoj toj priči šta je u stvari pravi tretman za bilo šta, pa i za gojaznost, a da ne pričamo za ozbiljnije stvari. To isto ne mogu da kažem da nije odmjeno i ta gojaznost je samo odraz našeg života. U stvari, koliko smo mi disciplinovani, toliko u stvari mi možemo da učinimo za svoje zdravlje. Ajde sad da počnemo recimo od toga da ono što možemo da uradimo dok smo zdravi, da prevencijom odradimo da ne dođe do toga. Naravno da treba da živimo u nekoj što zdravijoj sredini, što je sad sve teže i teže, ali još uvijek smo u nekoj relativno normalnoj sredini gdje možemo da imamo koliko toliko čist vazduh, vodu i tako dalje. Hranu, naravno treba naći što zdravije, što manje prskano, što bi se reklo, to sve već ljudi znaju. Ono što bi teo da se ne bi ponavljao sa drugim ljudima koji to isto pričaju. Meni je u celoj toj priči pomoglo i ta ishrana. Šta sam u stvari zaključio, šta možda mi pomogne? Možda mi pomogne hrana koja je u stvari predviđena za nas. Znači, ovi u šali kažu, jede sve živo. U stvari, živa hrana, sad je vrlo bitno proglasiti šta je živa hrana. Znači, sad ako imamo neku logiku, a to ja se tamo vraćam na to, moraš da imaš neku logiku da bi mogao nešto da razumeš, a kad ga razumeš onda ti je sve mnogo lakše. Živa hrana je samo ona hrana koja nije termički obrađena. Da. Jer osim čovjeka nijedna životinja ne jede termički obrađenu hranu. I ako se hranimo voćim povrćem u nekom obliku kakav jeste, mislim, ne znam zašto bi nešto to stavljali u smuti ili tako nešto, to je pravljeno tako da ako ga staviš u smuti, on će odmah da oksidiše. Ovo su stvari koje, zašto je pojeo bananu tako kako jeste, jabuku, ne znam, jagode, bilo šta. Znači, tako kako jeste, samo znači što je zdravije, što je jednostavnije. Naravno da bi bolje bilo da to budu neke voće i povrće koje sam, da kažem, našeg podneblja, ali i ako nije ništa strašno, jer i ovo koje mi prihvatamo kao naše povrće i voće sa našeg podneblja, 80% nije odavde, to je, ne znam, iz Južne Amerike, iz Amerike, iz Kine, ne znam odakle sve nije došle sve te voćke. A sad smo ih prihvatili kao naše. To je najjednostavnije, znači voće i povrće u tom obliku kako je. Odno se ljudi hvataju, meso imate mogućnost da osušite meso, ne mora da ga pržite ili kuvate ili pečete. Osušite meso, osušite slaninu, da. Napominjem opet sušeno slanina, isto čisto zdravlje,
jer ono što sam ja osjetio, to je, znači, preporučili su mi neki, do duše, nutricionisti, a i jedan lekar koji je bio malo ovako upućen u te stvari, da ja ipak, pošto imam mnogo loše lekutice, da uzimam malo slanine. To je stvarno mnogo malo, uzmeš jedno ili dva parčeta slanine, i meni je to pomoglo da se leukociti koliko toliko pojavi, znači su bile u nenormalno nitkom, na nenormalno nitkom nivou. Mislim, eto, to je dovoljno objasniti da ljudi pomalo počnu da razmišljaju na tu temu, da sve što je masno nije baš nezdravo. Mora da se podijeli ta masnoća u to da li je termički obrađena ili nije. Ja se vrlo često setim jedne priče gde sam pročitao još davno, mnogo davno. Pre 70 godina je nekih 50 lekara išlo da proverava zašto etkimi nemaju kardiovaskularno obolenje. A ko nema? Izvinite. Nemaju kardiovaskularno obolenje. A ko nema? Etkimi. Etkimi, ja nisam vas razumeo zato, izvinite. Etkimi. I onda su otišli tamo, oni su u to vreme živjeli tamo vrlo primitivno, da kažem, oni su, znači, tamo nemaš voća, nemaš povrća, a kardiovaskularna obolenja ne postoje, mislili su da je to genetski, međutim nije. Šta u stvari još nemaju tamo? Nemaju drva. Da. Oni to mesto mora da jedu živo, znači oni hvate foku, ribu, kipta, ne znam ko, odmah oni ga seku i jedu tako kako jeste. I ta masnoća u stvari čisti organizam. Znaš što ću ti kažem? Da, da, da. Velika razlika između te masnoće koje jedeš termički neobrađenu i termički obrađenu. Možda mi sad nismo navikli da jedemo živo meso, ali nepotrebno je, možemo da jedemo i sušeno meso. Da, da. I veliku razliku mora da prave ljudi između, pa i dosta ljudi već zna, recimo nerafinisano ulje, je zdravo. Može bude maslinovo ulje, a može bude i suncokretovo ulje, ali ako je nerafinisano, to je hladno ceđeno ulje i ono je zdravo. A ako uzmeš maslinovo ulje pa ispražiš na njemu, opet si došao u problem. To su stvari koje u principu ovako deluju komplikovano, ali kad malo bolje pogledaš, nije ništa komplikovano. Imaš da jedeš i meso, imaš da jedeš voće i povrće. E sad, problem je malo oko hleba, zato što hleb treba da ga pečeš na maloj temperaturi, ali čovjek može da se navikne ili da ga jede u nekim vrlo malim količinama, ali u ovim nekim ekstremnim situacijama možda bi trebalo i da se izbjegava od hleba. Ali kasnije kad čovjek ima malo zdravlja, što se kaže, to ne bi ni bilo strašno, recimo ja povremeno uzmem taj neki integralni besplatni hleb koji mi u principu najmanje smeta, u stvari ne smeta ni uopšte. Ovi hlebovi su sad puni nekih aditiva, nekih glutena, znači umjesto imamo prirodnog glutena koliko ima, oni ubacuju dodatno gluten da bi ga lakše obrađivali, a onda ljudi imaju problema koji su osetljivi na gluten. Ono što je isto interesantno oko šećera, ljudi ne shvataju da mi moramo da radimo na šećer, znači naš mozak ne može da radi bez šećera. U stvari te organizam, sve što pojedemo, mi u stvari, aj sad ne bude bukvalno, ali pretvara u šećer da bi mogli da funkcionišemo. Ali to ne znači da sad treba da jedemo industrijski šećer, ali voćni šećer, ne znam zašto bi ga izbjegavali. Jedno ako imaš baš mnogo, mnogo veliki problem sa diabetisom ili tako nečim, pa onda da se to izbjegava. I tu morate napraviti razlika između industrijskog šećera i ovog šećera koji je prirodno. Zašto ne bi jeli ja ujutru, imam taj neki moj doručak gdje su to kušana voća, razna kušana voća, ima 14 nekih komponenta i to su bademi, oraci, sve koštanjeva voća. I to je meni sasvim dovoljan doručak koji me vrlo brzo razbudi, pošto ima dosta voćnih šećera, a mozak odmah dobije šećere i nema šta da prerađuje, odmah se probudiš. Tako da imaš i tu neki sortiman ishrane, vrlo često se problem javlja i kod mleka. Ljudi, tu ima puno nekih po meni,
po meni spinova, po mleka, znači, kako kaže ovaj jedna izreka, kaže, ako ga neće bakterija, nemoj ga ni ti. Da, da. Znači, uzmeš mleko, ono, dugotrajno, pa nedelju dana stoji, ne popari se, tu odmah je neki problem. Ja nemam laboratoriju, ali recimo ja pravim kefir za moju hranu. Da. Kefir je inače jedan probiotik bakterijsko-gljivičnog, da kažem, to je neke vrsta simbiozik bakterije gljivice, gde, ali to je prirodan probiotik. Znači, nema potreba kupiti probiotik ako imaš kefir da praviš tam kući. On se mnogo jednostavno pravi. Znači, stipaš mleko u gljivice, gljivice posle 12-24 sata napravi jogurt, protegiš i to je to. Mislim, nije to neka komplikacija. Ali znam da ovi ljudi koji piju to i taj kefir tamo na Kavkazu žive po 120 godina. Ja sam bio ranije kefir mnogo i izgubile su mi se te gljivice i nisam mogao da najem one prave. Baš tako. Ja ću ti poklonim sljedeći put. Hvala. One regulišu u stvari u stomaku, vrlo bitno da flora ta ostane kako treba. Jer ne možemo mi bez bakterije u stomaku, u želucu, u stvari ne u želucu, nego dole u debelom drevu i drevima. Čak tu je potrebno da budu neke bakterije koje mi proglašavamo da su loše. Mislim, Escherichia je u drevima normalna, naravno da nije normalna na drugom mjestu. Jer, koliko ja znam, ona stvara C vitamine, mi bez nje ne bi mogli da... E sad, u cijeloj priči, znači, postoji mlijeko koje može da se pije ako ga je preradila bakterija. Jer, kažem ti, kad pravim kefir, dođem u situaciju da kupim neko mlijeko i neće da se napravi kefir. Ta kaže, bakterita kaže, ja ovo ne mogu da jedem, da. Ja moram da nađem drugo mlijeko koje je dobro. Znači, najbolje bi bilo kad bi bilo naš ono domaće mleko da si uzor kraju, pa i kako ga skuvaš, bakterije ga opet radi u prirodno stanje. Ali vrlo često mogu sebi da priuštim da nađem kozije mleko. Kozije mleko ne mora da se kuva, to je jedino mleko koje ne mora da se kuva, a ne može da bude nešto, mislim, onda ne bude nešto zaraženo, ali u principu koza ne može da ti prenese neku bolest u odnosu na kravu. I ja ga pijem tako, znači nekuvano. Ili bude zamrznuto, pa ga ja donesem kući, pa ga odmrznim, pijem, ili ga kad ga kupim odmah pravim kefir ili ga pijem tako kako jeste. Što je tako jedan bonus za tvoj organizam i za zdravlje. Sir isto, ako ga bakterija preradila, znači sir kozi i opcij se maltene ne kuva, nego se samo ubaci maja i on ga, bakterija ga pretvori u sir i to je to. To je, da kažem, živa ćelija koja ti kad pojedeš ima nešto u sebi što je korisno i što je potrebno da tvom organizmu. Ako uzmeš primjer radi, uzmeš kilo pečenja. Da. Ti pojedeš kilo pečenja i prvi put kad osjetiš da ti je stomak pun, onda dobiješ informaciju da ne možeš više da ti je... A sad da ti ja dam sušeno meso, ne znam da li bi mogo da pojedeš kilo. Da, da, da. A zašto? Zato što kad ga staviš u stomak, to je, da kažem, kao živa neka ćelija koja reaguje tamo enzimi i on ti šalje informaciju u mozgu da imaš hranu. Posle 100-150 grama ti već imaš informaciju da si cit. A to u stvari radi sva hrana koja je živa, koja nije termički obrađena. Čim termički obradiš, ti ubijaš tamo substanci koje ti u stvari signaliziraju. Znači, razlika je u tome. I onda čovjek ne može... On kaže, a koliko toga da jedim? Jedi slobodno koliko god hoćeš živu hranu. Ja sam jedan po sticima okolnosti zbog neke sportske povrede, morao da skinem kilažu zbog kolena. Za 3 mjeseca sam izgubio 13 kg. Znači nisam mogao da se krećem, a jeo sam upravo ovako kao sam ti rekao. Znači imaš i mleko, imaš i voće i povrće, imaš i meso. Čak i od alkohola
možda se nađe živo pivo ili, ili ono nepasterizovano, nefiltrirano pivo. Ovo isto je vrlo zdravo, to je ceo kompleks B vitamina od 1 do 24, sve imaš tu. Od vina isto može da se, ako su prirodna vina, da, to je fermentacija, znači to nije došlo do, do ovaj, preko destilata da se pravi alkohol. Znači to je alkohol, prirodan alkohol, naravno sve i mora da ima svoju meru. Da, naravno, ne litar da se... Znači, u principu, kad smo već kod mere, da pomenem da je ovaj, sve otrov i sve je lek, zavisno od doze. Znači, ako uzmeš kilo meda da pojedeš, na pola kila će već da počne ti krvari nos, a na kilo ćeš da umreš. Da. Pa i voda, zdrav u tim količinama nije zdrav. Da. Pa kao i voda, voda obično se pretera sa vodom, trovanje klorom, mislim. Da. Pa ima tu, pričaju ljudi, te pi 3 litra, 5 litra, piješ vodu koliko ti se pije. Evo, pogledaš šta životinje rade, znači one piju vodu kad su žedne, ne piju vodu, mislim, pije kamilatni, zato što je tako upravljena, ali u principu normalno piju vodu. I koju vodu piju? Najviše bi volio da popio negde sa nekog izvora hladnu vodu. Da. Sada ja pijem vruću ili ne znam, solim, solim. To je voda, ona treba bude hladna i treba bude što zdravija, to je ne sa izvora, ako može da se uzme, to bi bilo najbolje da se pije. Hlorisana sa fluorom, ne znam šta da vam kažem, to ne bi preporučio. Znači možda se kuva, možda se nešto pereš, kuva, peglaš, pereš, peš ili pereš suđa, ali da. Ja ne bih preporučio to da te pije. Jer ako uzmeš da pereš, ako uzmeš da pereš suđe, doći ćeš u poziciju da mora da koristi čistu vodu. Ako hoćeš da ispereš organizam, mora da uzmeš čistu vodu. Da, da. Onda, zato bih preporučio, ako ima iko mogućnost, znači, ti tamo kod Pirota, tamo ima mnogo dobre vode. Ima, da, da. Kod Bele Palanke ima jedan izvor koji se zove Banjica, to je stvarno izuzetna voda, god mogu tamo uzima vodu, ako ne, onda ode u okolini Niša i to uglavnom pije. I treba imati meru u svemu i u tome, i u tom pijenju vode, znači stvarno piješ samo onda kad ti se pije i koliko ti se pije. Da. Jer ima taj jedan primjer, nisu još bili pronašli antibiotike. I ljudi koji su obolevali od sifilisa, lečili su i tako što su im davali arsenik. Uh-huh. Arsenik je otrov, ali nekim malim dozama davano im je da piju i oni su ostajali živi, za duše oni ostanu sterilni, ali ostanu živi, ne umru. Znači, izleče se od sifilisa. Posto su to izbacili iz upotrebe kad je došla antibiotika. Međutim, to je samo jedan primjer da sve može da bude otrov i sve može da bude, samo zavisi od toga. Sve može da bude otrov i sve može da bude lek. Pa izmijski otrov koriste u medicinske svrhe. Pa evo, imaš otrov plave škorpije tamo sa Kube koji se koristi protiv kancera. Kancera, da. A onda imaš mnogo primjera, da sada ne navodim, ali u principu htio sam samo da napomenem da recimo da ima ljudi koji kao ne bi trebalo meso i tako dalje. U principu, znači kad je neko stvarno mnogo bolestan, on treba to da izbjegava, ali evo video si u mom primjeru, čak sam ja dobio preporuku da jedem planinu jer mi je pomagala. Doduše i ona ima i ne samo to, nego ima i energetiku, energiju koju može više da daje i tako dalje. Ali hteo sam da kažem da sad ima ljudi koji kažu mi smo vegetarijanci i tako dalje, vegani. Ja obično imam pitanje za njih da li su naši preci lopci, odiče zvukom i strelom pečurke ili ne znam, ne zvečev ili tako nešto. S druge strane,
ako hoćeš da prepoznaš da li je neka živo biće, da kažem, svastojed ili mesojed, ili je biljojed, onda kad pogledaš, pogledaš glavu, biljojedu su oči sa strane, a predatoru, onom lovcu koji lovi, on su napred. Napred, da, to dobro. Znači, on mora da izračuna kad lovi, da izračuna rastojanje, da mu on ne pobegne i mora da ima napred oči, mi smo faktički svaštojedi kao i medvjed. Da, da. Tako da, tu ima puno nekih stvari koje treba da se logično razmišlja šta bi trebalo uzimati od hrane i zašto. Znači, u principu, ja sam dosta toga već rekao, možda, ne znam, treba pomenuti da je med isto prirodna stvar, ako hoće neko jaje da pojede pošto potom, možda nađe neko zdravo jaje da ga umuti sa medom, recimo, ako mu je merak baš da jedem jaje. Naravno, kad tvoj imunni sistem vratiš u normalu, nikakav problem je 20% hrane da imaš običnu, što bi značilo, ako se hraniš ovako kao što sam rekao, imaš normalni imunni sistem, nisi bolestan, odeš na slavu, na svadbu, ne znam, neku proslavu, jedi normalno kao što svi jedu, ali da to ne bude stalna ishrana, znači, da ne bi pravio komplikaciju na tebi ni drugima, 20% hrane je nešto što organizam može da istoleriše. Ja sam ti tim okolnosti morao da malo studiram te stvari na svom ličnom primjeru, pa onda eto želim da prenesem tu informaciju ljudima koji bi možda skratio tu neku varijantu da ne lutaju u celoj toj priči, pa zato sad i ovo iznosim, a vrlo je bitno za celu tu priču, jer ne možda ti ponašaš isto kao što se i pre ponašao, a da imaš, mislim, da dobiješ dobar rezultat. Da, da, naravno. Tako da je to. O uzrocima smo pričali, ja bih samo napomenuo da te povedu račune, ja sam imao problem sa teškim metalima i veliki problem je u stvari da ti na neki način prepoznaš da ti nekako dobio, ali to je već malo i kasno. Znači, povedite računa da je malo teže da se neko odluči da radi analize teh metala, to može nekog da priušti sebi ako ima malo više novca. Ali tu su, zbog ove situacije koja jeste, znaš, tamo oko raznih stvari, znači u kontaktu su sa svim i svačim. To bi voleo, sad je ovo aktualno oko litijuma, to je jedna isto prvo interesantna stvar da malo to se bilo na neki veći nivo i na neku veliku poviku i galamu. Ja sam nešto u principu upoznat sa tim stvarima, ali opet moram da se vratim malo na logični način razmišljenja, da ne bi upali u spinu. Naravno. Znači, prošli put kad smo pričali nešto, baš smo pričali na tu temu da je spin, da se pali električni automobili. Ali ne pali će električni automobili, nego se pale litijumske baterije. Ako umjesto njih budemo koristili neke druge, to se neće dešavati. I to smo, ja mislim, apsolvirali, mislim da je od sada svima već jasno da nije problem u električnim automobilima koji su 3 do 4 puta efikasniji od tus motora i koji su stvarno budućnost, ali taj problem će u nekom trenutku da bude rešen oko napajanja. Ljudi misle da se sad kao da je to neki izvor energije. Ne postoji izvor energije, da ti sad imaš baterije pa su one izvor energije, imaš, ne znam, benzin, naftu pa su one izvor energije. To je samo zarobljena energija, jer energija se ne nastaje i ne nestaje. Znači, ne možeš da je potrošiš, nego se ono konvertuje u neku drugu energiju i ne možeš da je, da kažem, stvoriš. Da. Nego samo da je negde lagiruješ. Znači, da li ćeš ti električnu struju da lagiruješ tako što ćeš da je proizvodiš putem vetra ili sunca ili, ne znam, vode ili uglja, to je sad drugo pitanje.
Ali u principu isto i sa naftom i benzinom, to je dizelom i benzinom. Ti si tu samo zarobio neku energiju, u stvari ta zarobljena energija se konvertuje u nešto drugo i to je cela priča. Znači nema tu neke velike filozofije, nema tu neke priče da sad kao ovo je bolje od ovoga zbog toga što je ovo izvor koji je, kaže, nema nigde da se tipa, da se napuni da struja. Da, da. Slažem se, ali kad su počeli sus motori, nije bilo ni nafte, ali tako da se struja tipa. A sutra može da nestane nafte, šta ćemo onda? A struju nekako možeš da proizvedeš na razne različite načine. Naravno. A to ne može da proizvedeš, osim u rafineriji. To su neki spinovi i sad ja vrlo često želim da kažem da su spinovi i ovo oko litijuma. Malo više već je dignuta glava oko tog litijuma i to je već sumnjivo da u principu neko skreće pažnju za neke važnije teme. Sad, koja to možda bude u principu? To su male količine za ono što oni mogu da nađu na drugom mestu. Tu moguće da sasvim postoje neki drugi još elementi koji tamo zajedno sa litijumom mogu da se kopaju. S druge strane, same bušotine za ispitivanje teško da mogu nešto, neku veliku štetu da urade, jer taj litijum je takav kakav jeste i on ako je otrovan, onda bi sad potrovao već sve ljude tamo koji žive i koje prolazi voda. On je opasan tek onda kad treba da se izdvoji i da bude, znači, ta proces izdvajanja je malo problematičan. Što treba ljudi malo da se edukuju i da ne upadaju u te spinove, ali u principu ovo što planiraju, to je stvarno jedna ekološka katastrofa koja ne bi smjela da se dozvoli, jer ćemo imati ove probleme koje sam ja imao i to u većoj meri nego što smo sada. Tako da to ne bi smjelo da se dozvoli, a kad malo bolje razmislimo, imamo non stop neke probleme i sad ljuti se na Rio Tinto, u stvari ti nisi njega ni zvao, niti on došao zato što je njemu bilo čef ili ne znam, možeš samo da se ljutiš na one ljude koji su tu, koji si ti, da kažem, dodelio i glasao na neki način ili dozvolio da ono može. Znači, problem se svodi ne samo taj jedan, nego svi problemi koji nastaju u državi su nastaju od ljudi koji su u tom nekom sistemu koji odlučuju o svemu tome. Imamo zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast i to funkcioniše tako što tu neko nešto odlučuje. I mi ne možemo da se ljutimo na Rio Tinto, mi možemo da se ljutimo na te ljudi koji su tu odlučili. Da, pa Rio Tinto nije pao s neba, nego ga je pozvao da dođe. Da, i sad tu treba da vidimo, ali sve vreme mi pokušavamo da nađemo personalne rešenje. Personalne rešenje, sad si imao Miloševića, pa dobiješ, ne znam, nekog Đinđića, pa i sve kako se menjuju, sve su gori i gori, koliko ja vidim. Posle ovog bi trebalo bude još gore. Po našoj tradiciji kako ide, tako... Ali tu je, ako imaš ovcu i ovna, oni će uvek da daju jagnje, je li tako? Tako je. A ti hoće da dobiješ jar, pa ne može, moraš nešto da promeniš, promeniš jednu priču koja ne drži vode. Znači, jedan sistem koji stalno proizvodi ovakve probleme, to jest ljude koje pravi probleme, to znači da treba da se promeni sistem. Ja ne vidim, gde god se okrenem, vidim problem u sistemu. Znači, sistem je taj koji reprodukuje te ljude koji su takvi kakvi je. Da bi se to desilo, znači da se to više u stvari ne bi dešavalo, mi moramo da promenimo sistem. Ali promena sistema podrazumeva da sad mi hoćemo da putujemo negde i sad ne može da kažemo ajde negde da putujemo. Treba da imamo neki plan gde ćemo da putujemo. Znači nije to samo to ako ideš besciljno da putuješ, to je
lutanje. Mi u stvari sad faktički lutamo. Da bi mogli nešto da uradimo, da promenimo, moramo da imamo neki cilj. A cilj je promjena sistema, ako se složimo da je sistem pravi problem, znači možemo mi da menjamo šofere koliko hoćeš, ali ako tom autu koji on treba da upravlja već vreme za generalku, taj, to znači mora da uradimo generalku, a poslije ko će da bude šofer, vidjet ćemo, razumeš, ali koliko god šofera da staviš, taj auto neće da ide. E sad, tu je bilo dosta lepih predloga, ja bih izdvojio jedan koji je interesantan, zato što u tom sistemu, sam sistem ne dozvoljava da se dođe do ove situacije da isplivaju ljudi koji ne bi trebali isplivati. Znači, sam sistem neće dozvoliti da nestručni ljudi budu na stručnim mestima. Znači, ne možeš bude predsjednik vlade ili ministar neko ko nije za to mesto. Jednostavno, nije stručan za to. A da ne pričam na tu temu da ima ljudi koji su na pet mesta već bili ministri. To je kapacitet od ljudi, znači, nevjerojatno. Znači, zaključak je, da, u Skupštinu mora da uđu pošteni i radni. Ne mora da bude stručan, jer on može da bude stručan za sve, ali da bude pošten i radan. Ako je pošten i radan, on ako nešto ne zna, on će da pita. U vladi mora da budu stručni ljudi, da li je pošten ili nije, to je manje bitno, zato što možda se kontroliše. Od strane Skupštine ili drugih ljudi. I treće, mora da se u sudstvo dođu časni ljudi. Znači, častan čovjek, zna se šta je častan čovjek, ako on nije častan, on ne može da bude sudija i doviđenje. Kako izgleda, kako bi trebalo da dođe do toga da imamo takav sistem? Znači, sad pričamo o tome kako dođemo do zakonodavne vlasti, a to su ovi pošteni i radni ljudi. Da. Ako se sećaš, 1991. Milošević je promenio sistem koji je bio teritorijalnog na proporcionalni ili taj zastupničku demokratiju. Znači, šta mi sad radimo? Izađemo na izbore i koga biramo? Ne biramo nikoga. Mi samo dajemo pravo političkim strankama da u naše ime izaberu nekoga. To znači da mi nismo birali, nego biraju političke stranke. E sad, političke stranke postavljaju ljude, svoje ljude, a strankama naravno upravljaju ljudi koji ih plaćaju. Znači, to znači samo jedna igra reči i pobjedi demokratija gde ti imaš faktički da predaješ svoje pravo odlučivanja na nekog drugog. To po meni nije prava demokratija. Ili da vratimo to da bude kao 1991. Ili to da bude nešto u sistemu da je to na teritorijalnom principu. Recimo, svaka opština ima svog narodnog poslanika ili u tom nekom fazonu, jer ne može svaka opština da ima isti broj, zato što nisu isti broj stanovnika i tako dalje, ali nebitno je recimo da uzmemo svaka opština ima 250 opština, ima 250 poslanika u Skupštini. Da bi neko mogao da se kandiduje za poslanika u Skupštini, u svojoj opštini, on bi morao da ispunjava neke uslove. Jer ako ja sad idem da položim vozački ispit, A, B, C kategorija, moram da ispunjavam neki uslov. Znači, da sam psihofizički, sad da ne pojim, svi znamo šta mora da se ispunjava. A on, znači, ti sad vidiš neko je tamo ministar zato što ima stransku kartu neke stranke. I to je jedini uslov koji on treba. Da, on zna engleski, francuski i ne znam koliko jezika da bi bio ministar spoljnih poslova. Da, ali on završio neke škole pa će da bude za ekonomiju, za privredu, za šta, to nije bitno. I naravno onda imamo problem. E sad, kao kad bi recimo, znaš, ako ti treba s porodicom da letiš avionom i imaš pravo da biraš pet
od pet nekih pilota. Da. I tad jedan lepo priča viceve, drugi je mlad, zgodan, treći ima dobre brkove, četvrti je, ne znam, član neke stranke koje ti propagiraš, peti je, ne znam, zvezdaš, a ti voliš zvezdu, pa onda biraš između toga kog će da te nećeš, ti ćeš da biraš, da pitaš, brate, gdje ti ti završio škole, koliko dugo letiš, kakve iskustva imaš, ti imao neki problema, da si zdrav, to te da pitaš. Da. I kad bi se tako ljudi pitali, kad budu birali narodne poslanike, onda bi to malo drugačije bilo. Tako je. Znači, ako on hoće da bude kandidat za narodnog poslanika u nekoj opštini, on mora da ispunjava neke uslove. Prvi osnovni uslov je da tu živi 20 godina. Da. Onda ga znači znaju svi. Ne treba ti kampanja, ne treba ti ništa, imaš 20 takvih kandidata koji 20 godina žive tu, svi ih znaju, ako ih i ne znaju, mogu da se raspitaju. I u celoj toj priči vrlo lako jednostavno može da se izdvoje dva kandidata, na nekom drugom krugu recimo da se izabere jedan i taj jedan je zastupnik za tu opštinu u Skupštini Srbije. I to je pravi narodni poslanik. Ovo sada su poslanici političkih stranaka i ovo nije Narodna skupština, ovo je Skupština političkih stranaka. Apsolutno. Tako ćemo da pričamo pošteno. Kad on dođe tamo, prvi dan ako počne da priča gluposti, znači nema tu sad, ti si 4 godine, to i radi šta hoćeš. Da. Prvog dana kad dođe tamo, ako počne priča gluposti, ima pravo 5000 ljudi da dođe i da traži referendum i da se on skine, promeni i ako uspe, uspe, ako ne, ostaje dalje. To znači da on nema mandat 4 godine pa može da radi šta hoće. Znači odgovara svoje bazi, kako bi ga rekli. S druge strane ima kancelariju u svojoj opštini i tu u neko određeno vreme i nekim određenim danima treba da prima ljude koji će da daju znaki cave, da pitaju, da daju predloge, da se konsultuju i tako dalje. I on mora da osluškuje celu situaciju šta ljudi hoće da to i glasa. Jer ako ne glasa kako treba, on može da uzme da bude smenjen. S druge strane, ako nešto njemu nije jasno, on može tu da se konsultuje sa ljudima koji su stručni iz nekih određenih oblasti. Znači u Nišu imaš, recimo u Medijani, mnogo ljudi koji su vezani, koji su vrlo stručni za razna pitanja, ako mu nešto nije jasno, dođe pita i svaki narodni poslanik u svojoj opštini može da nađe ili da pita nekog druga ako mu nešto nije jasno. Jer zašto mu to treba? U Skupštini će da se bira vlada. Znači vladu faktički se bira na jedan specifičan način, to je konkursom. Znači konkurs se raspiše, i na taj konkurs se javljaju oni, pišu program za koji će da se glasa, oni ljudi koji mogu da napišu taj program. Jer ako ga on nije pisao, ne može da ga odbrani u Skupštini, jer će biti postavljena pitanja, znači ne može da mu piše neko drugo. E sad, iz školstva, vojske, policije, zdravstva, ne može piše svako, ne mogu ja pišem ili ti, nego pišu ljudi koji su iz te struke i koji to stvarno poznaju. Znači, najstručniji ljudi ću da se jave na taj konkurs. Da. Znači, neću da dolazi neko po političkoj liniji. Uopšte nas ne interesuje iz koje je stranke. E sad, oni predaju te svoje programe, ali ispod programa nema njihovog potpisa. Znači, neće da se zna ko je pisao potpis. Znači, neće da se zna dok se to ne izglasa koji program je pobedio. Znači, to je da kažemo inkognito dok se ne odredi, dok se ne odluči koji program je vredan. U Skupštini se glasa za program, a ne za čoveka, što je vrlo bitno, ili ne znam stranku, glasa se za program, najbolji program koji se izglasa, koji proglasi Skupština, onda se traži da vidimo ispod tog potpisa koji je šifrovan, ko stoji. On se javi, odbrani taj program i postaje ministar. On kao ministar ima pravo na svoje saradnike, bira recimo 10 svojih saradnika, ako izabrao 10 svojih saradnika, onda mora da uzme i 10 saradnika koji su mu bili oponenti,
koji su isto pisali program, a nisu prošli. Znači, to su isto stručni ljudi i ovi ljudi koji ovo zove kao saradnik, isto su stručni ljudi. Znači, iz te oblasti malte ne uzimaš najbolje ljude da ostvare taj program. Ako nešto pravi problem da on ne ide po programu, onda ima kontrolu od stručnih ljudi koji su mu bili oponenti i mogu da u skupštini iznesu da on ne radi po programu, mogu da ga promene ili da se on odbrani i tako dalje, ali tu postoje, znači, stručni ljudi koji su pod kontrolom. Znači, ispunili smo drugi uslov, da imamo stručne ljude u vladi koji su pod kontrolom. A ovamo imamo vredne i poštene ljudi u skupštini. I na kraju, kad imaš recimo 20 ministarstava, ili se odluči koliko će da bude ministarstava u skupštini, od tih 20 ministara oni izaberu između sebe ko će da bude predsednik vlade. Mislim da je to nekako najprirodnije i najnormalnije i da daje neku garanciju da mi više ne moramo da razmišljamo kakav će nam čovjek doći na neke funkcije, da. A da predsjednika država možda biramo bilo koga ko se kandiduje, ko pobedi, ali ta funkcija treba bude kao što jeste. Protokol, da, da. Sad očekaš da pratiš za i ne možda se mešaš u vladu i da se mešaš u neke stvari koje apsolutno nisu u skladu sa tom funkcijom. Da. Vrlo slično se odradi i sudstvo, sad ne bi mnogo razvlačio, dolazimo do časnih ljudi, kad dođemo do toga da se dogovorimo, da svi shvatimo da nam je to cilj, i ako se složimo da nam je to cilj, postoji metod kako će to jednostavno i bezbolno da se odradi. Da. Znači, ako se mi svi složimo da nam je ovo cilj, ako većina ljudi kaže da, to bi bilo pravo rešenje, onda neće biti nikakav problem da se to i izvede. Jer faktički, oni ljudi koji se bore za promenu sistema, oni po meni bili ljudi najiskreniji koji se bore za ovaj narod i državu. Oni koji se bore samo da dođu na vlast, pa kad kažu ja, kad dođem, sve će biti super, da. To nam je sve poznato i kad dođe, onda nam je sve jasno. Kao što se i Zelenski izborio da dođe na vlast preko ruskih glasova i poslije šta je bilo. Da. Jedno pričaš, a drugo radiš. Da, on je bio baš proruski orijentisan, Zelenski. On je i na krilima rusofilije došao na čelo Ukrajine, a eto šta je isto. A, zato ja kažem, nemojte nikom da verujete na reč, verujete na delima, znači ti da vidiš zašto se, znači, a ovi ljudi koji se zalažu za promenu sistema, oni sebe ne vide tu, ne vide se u vlasti, oni samo vide sebe u instalaciji sistema koji će dovesti do toga da mi imamo najbolje ljude na najboljim mestima, znači najbolje ljude iz te oblasti da budu na najboljim mestima. Najčasniji ljudi da budu tamo gde treba da budu. Tako je. Ovaj princip promene sistema, znači sistema odlučivanja, je po meni najnormalniji, najprimereniji, barem nama. Sad možda negde tamo u Kini ili ne znam, u Severnoj Americi ili ne znam gde, malo drugačije. Ali meni se čini da je za ovaj narod koji je slobodouman, jeste da je malo opijen sa raznim medijima, jeste da je pametan, ali pijan čovjek, ako je pametan, onda i s njim možeš da radiš šta god hoćeš. Znači, mora da se otrezni, onda ja ne bih volio da budem u koži ovih ljudi koji su ih lagali sve vreme. Da, apsolutno. Pa ne, treba nam otrežnjenje. Evo, samo da pogledamo, ajde da napravimo hronologiju. Krenuli su narod da truju turbo folk muzikom, pa onda one latinoameričke serije, pa španske, turske, razni reality, ovo je više prekardašilo. Znači, najgori reality po meni je ono u skupštini. To je najgori reality. To je ono,
jagoda na torti. U stvari ovo nije torta, nego nešto sve drugo, ali ajde tako da kažem. Tako da nama treba reset na svim poljima, to definitivno. Ali narod je najviše anesteziran preko šund muzike i tih realitija. Da, i ti imaš i perfidno laganje ljudi. Znači ti odeš na RTS ako nisi upućen u neke stvari. Znači to te preumi dok si rekao ke. Da. Znači ti nemaš mogućnost da čuješ i drugu stranu, i treću stranu. Znači to se podrazumelo u nekim slobodnim medijima. Što sad teško da ih ima. Još smo mi dobri, odmah da ti kažem, u odnosu na ovo što gledam, sistem okolnosti sad, kad sam bio bolestan, pa sam bio po krevetima jedno dve godine, pa sam prosto pratio. Da. Znači, da Bog sačuva, znači, da pogledaš i Severnu Ameriku i ovamo svuda, gde god, Evropa katastrofa. Da, sve je kontrolisano šta može da se... I ovde, evo ovo što sad ja i ti pričam, ili to što na YouTube-u malo izađe, to je toliko malo ljudi možda vidi. Ja sam s tim okolnosti bio u tim nekim, da kažem, vodama medija, mada su to moj medij je malo bio drugačiji, ja ne znam da znaš, ja sam osnovao Niške oglase. Nisam znao to, nisam. Niške oglase i to je časopis koji je izvadio i štampano, i da je prvo izdao samo štampano izdanje, pa onda štampano i internet izdanje. Imali smo internet, kad malte ne, niko nije imao internet izdanje. Kupujem, prodajem i te neke stvari nisu ni postojale tada. Posle, dok sam još bio zdrav, ja sam ukinuo štampano izdanje, ostalo samo internet izdanje. I to su mediji gde ti sad, tu nema politike, znaš, ali ako hoćeš da napraviš presek, recimo, od pre 20 godina šta se dešavalo ili tako nešto u Nišu, primjera radi u Nišu, ili to pošto bismo vezani bili za Niš i Južnu Srbiju, imaš da, ako uzmeš Niške oglase, pa i prelistiš, pošto ih ima u arhivi, i ti sad po oglasima možeš da tekneš neku predstavu kako je to vreme bilo. Znači ti vidiš koliko su se šta kretalo, kirije, stanovi, pošto su se prodavali, koji automobili su se prodavali, puno toga i iz ličnog života ljudi možda se vidi. Međutim, ako uzmeš obične novine, koje su političke, tu je sad puno pitanje šta je od svega toga istina. Tako da sam ja iz te neke branše izdavačke, ali malo nekako poštenije, jer ja ne mogu da dam oglase koje ne postoje, postoje oglase koje ljudi daju. Ja stalo prenosim ono što je narod tražio i to je to. Da. Nisam znao za Niške oglase, naravno čuo sam za to, to je bilo, pa čini mi se, krajem 90-ih, početkom 2000-ih, baš je bilo renovirano to Niške oglasi. Pa ne, posle rata su krenuli, 2001. I to je bio vrlo ozbiljno časopis štampani. Pa i u Pirotu se prodavalo to na trafikama, da. Da. Ali ja kažem da sam bio u tim nekim vodama i da dosta sam vidio koliki je uticaj medija, pa makar i ovakvih, na ljude. Da, veliko. To je neverovatno. Znači, neverovatno. Znači, neko se zezao pa je rekao: daj mi 5 dana RTS, Pink i Happy i promenit ću revoluciju. Da, pa tako je. Tako je, evo mi, kuća, odnosno država nam gori na sve strane. Kad se sad, evo, da uđemo bilo koja internet novina, mainstream, Đoković šta je uradio, šta je gestikulirao, izazvao šok, publika zanemela, opterećuju na stvarima. Ja ne kažem, lepo je to da imamo predstavnike i sve to, ali nama sve gori. Evo, preko 40 rudnika žele samo da se otvori ovde, nije to samo Jadar. Istočna Srbija, gore Bor, Negotin, razvalina, Majdanpek.
Tako da, a o tim gorućim problemima, po broju obolelih u raka, mislim da smo lideri u Evropi ili drugo mesto, tako nekako. Pa da, u principu smo prvi u Evropi po broju obolelih od kancera. I od srčanih bolesti, isto. Nije samo kancer u pitanju, ima tu puno drugih stvari. Znači, kardiovaskularne oboljenja su isto vrlo prisutne u celoj toj priči i još neke druge bolesti, ali ja pričam iz ovog mog ugla, pa zbog toga. Ne, ne, ja samo kažem, umjesto da se mediji bave, mainstream mediji, da se bave pravim problemima i da traže rešenja, nas opterećuju glupostima. Ova pevačica obukla ovu haljinu, ova imala gaće, ona ne, nije imala, mislim, to, a ovo ne postoji. Sve probleme realne mi guramo po tepih, kad kažem mi, mislim na mainstream medije i na vrhušku koja nas vodi. Ali ceo svi problemi, evo i ti problemi, oni se rešavaju kad promeniš sistem. Tako. Znači, sistem će biti takav da ti u skupu, kad u skupu imaš normalne ljude, poštene i radne, da. Oni će napraviti zakone za medije da on ne može reality, ili ako mu dozvoli, da će da bude toko, znači, ovo vreme je socijalizma pa je bio neki porez na šum. Tako da, da. Znači, ništa ne moraš da zabraniš, ali ga napraviš tako da ga oporezuješ toliko da mu se ne isplati. Znaš? Pa evo, recimo, na zapadu reality konkretno, on može da ide 11 uveče i na kablovskoj. Ne može, naravno, nema šanse. A ko hoće, plati. Recimo, primjer radi, ako se već pozivamo na taj zapad, tako. Znači, kako je rešio u mnogim državama, kako je rečeno, to oko kladionica, oko kotke, oko tih stvari. Kaže, evo, sad zamisli sad neko tu u Srbiji, kaže, ne može više kladionice, u roku od 2 godine mora da se ugase, a evo tu se ostavlja recimo neki prostor, nađe se neka teritorija, kaže, ovde možda napravite grad kao što je Las Vegas ili Rino ili tako nešto, izvolite, i nemaš zabrnu, ali imaš usmereno da to mogu da rade oni ljudi koji to mogu da rade, da su pod kontrolom i da ne može se uzimati od dece, od ljudi koji su skloni tome, nego oni koji imaju novca. Znači, ne možeš ti sad ideš, ne znam, 300 km da uplatiš jedan tiket za ne znam šta ili da se uplatiš se na ruletu i tako nešto. Nek to rade oni koji imaju večni novac, a ovo to pored škola i to je strašno. Znači imaš, šta imaš po gradu? Kockarnice, apoteke, ove medicinske privatnosti, institucije i banke. Banke, to je, menjačnici. To je naša priroda. Da, katastrofa. Ali evo kad smo i kod kocke, to što ste rekli, kao Las Vegas ima sve odvojeno i tamo se zna ko može dulje. Ne treba niko da se kocka, ali to je namenjeno onima sa dubljim džepom. A ne ovde ljudi sa 100-200 dinara nema hleba da jede, on gleda da zaradi 1000, misli da će pare da zaradi na to. Mislim, to je... Ali to ne treba da odlučimo ja i ti, razumeš? Sad ja dođem, vidi sad, u principu, to se napravi sistem u kome imaš mesto gde se to odlučuje. Da. I sad, to se možda meni neće videti, ali nekom drugom moće, ali to u principu, ako je to na ovom principu pravljeno, onda nema greške, mora da se smiri, mora da se pomiri s tim. Neko je, ne znam, za kralja, neko nije za kralja, lepo uzmemo, napravimo referendum i vidimo da hoće ljudi za kralja ili neće. Možda se nikom to sviđa ili se ne sviđa, ali tako je odlučeno. Ali da to bude pravi referendum, da ne bude igranje kao ovo sa izborima. Mislim, mi smo došli u fazon da smo toliko loši sa izborima kao u Americi, za Trumpa ovo pričam, da. Ali tu smo negde blizu. Mada i njima smo pomagali koliko sam ja mogu da razumem. Pa iz Niša su pomagali. Bađo, iz Niša su pomagali. Tako da imaju iskustvo, pa onda. Imaju, da. I znači je stigla ta
prelomna pomoć, ko ne zna, Biden da pobedi, ali to je neka druga priča sad. Mislim da su oni pohapšeni, ili tako, ne znam što sad. Aj, pitanje šta je sve tu bilo. Pitanje, da. Znači, da su sad samo povukli te ljude, to vrlo često se dešava da jedno te kaže, u stvari se drugo desilo. Znači, neki put neko nestane, ubijen, potom i ode negdje na Sejšele i odživi neki svoj život, neki drugi. Ali u principu to nas toliko ne interesuje, interesuje nas da probamo da rešimo, da nađemo rješenje za ove naše probleme i da ova deca koja treba da nastave dalje da žive, i si relativno mlad čovjek, ali meni posle svega ovog je ideja da ipak nešto da pokušam, ako sam već da preteko što bi ovdje u Nišu rekli, da probam da skrenem pažnju i da svako učini svoj doprinos u tom nekom pravcu. Da. To je kao ona priča, osjećam se kao ona pčelica što nosi vodu da ugasi požar, a ovaj kaže pa što nosi, što je do mene, ja ću da učinim. Ne, da. Znači svako da uzme da učini svoj do sebe, znači eto, košnica je odmah puna metra. Ali mora, u principu ništa bez organizacije. Znači, ovo je mala grupa ljudi, vrlo zla, koja se organizovala dobro, pravi nam mnogo problema na celom planetnom nivou. Ako hoćemo da se suprotstavimo, znači mi moramo se organizujemo i da budemo bolje organizovani od njih i to je to. Pa ne, ključ je u dobroj organizaciji, jer ne može stihijski i razbijano pojedinačno ili u nekim manjim grupama da se bori protiv odlično organizovane svetske, pod znacima navoda, elite, mada to je za mene ološ najobičniji. Pa evo ti primjer, mi imamo relativno dobre igrače u fudbalu, ali ako ti nemaš organizaciju, tim koji je uigran, znači svaka vlastna obaška i nemaš rezultat. Da. A negdje, sećam se tamo, ne znam, 70-ih godina, možda i kasnije, rukomet sam igrao. Ta ekipa železničara iz Niša, rukomet tam. Ona kao pojedinačno nije bilo nešto mnogo jako. Imali su dobre pojedinice, ali oni su kao tim igrali fantastično. Znači, mislim da su bili, igrali su u kupu, finalu Kupa Evrope. Mislim, i vrlo par puta su bili prvaci Jugoslavije, tako je, to je Jugoslavija ona od 22 miliona stanovnika. Tu oni koji su živjeli u to vreme, oni dobro znaju da je to bila, ja kažem, to je jedina ozbiljna država u kojoj sam živeo. Da. Pa znao se neki red, jeste da i ona je diskutabilna po mnogim pitanjima, ali kad se pogleda, ipak je postao neki sistem, ovo sve što živimo od dolaska Miloševića pa do dana današnjeg. Pa dobro, u principu ja se slažem s tim da je to neko od ozgo krojio kapu i u to vreme i sada. Znači, to je jednostavno sudbina tih naroda koji su malobredni. Ali smo mi bili neki koji su se suprotstavljali i pravili probleme baš velikim silama. Znači, tu je i Osmansko carstvo, i Austro-Ugarska, i fašistička Nemačka, evo sad i NATO. Uvijek smo imali kao začin smo bili u svakoj nekoj toj krupnoj čorbi. Znači, dobro se sećamo šta je bilo u Prvom svjetskom ratu i da malo uzme neko da pretelaška vidjet će da smo završetak rata ubrzali, to nije bilo po nekim njihovim planovima, jer to, ne znam, neki srpski inat je poterao te ljude iz Solunskog fronta koji su prošli 60.000 Bugara i ne znam, do Beča su došli, što nije baš bilo planirano. I to vrlo slično se tad isto desilo od 99. Mada mnogo ljudi još nije svjesno toga da smo mi 99. mnogo veliki posao odradili. Da su oni 99. uspjeli vojno da
da oporaze Srbiju, to je sadašnju Jugoslaviju, Saveznu Jugoslaviju, mi bi odmah sutradan imali u Beogradu, znači, drugi ustav i sve bi drugačije bilo. Znači, a mi vojno nismo bili poraženi, jer mi bi bili ratni vojni zarobljenici i kapitulacija je drugačija, kad ti imaš vojsku koja je faktički razrušena i onda ti on tu nameće kao što je nametno Amerika, Japanu i Njemačkoj. Mi smo s tim odložili celu ovu priču, evo ovaj Litvin bi se možda kopao 2000. godine, da, da. A onima je trebalo tih 20 godina da uđu u sistem, od 5. oktobra da uđu u sistem, da sve sad promene zakone, promene ljude, da sve to i odrade sve što im treba, da bi došli u ovu poziciju, ali umeđu vremena su se promenile neke situacije na globalnom nivou, mi znamo šta se izdešavalo, tako da mora da budemo još malo strpljivi, opet ponavljamo strpljiv, spašen i sve to. Da. Kao što ste rekli, istrpljen, spašen, međutim ovde narod sve više gubi, jer mi zaista od 90. živimo košmar, ukratko da kažemo, bez sistema buljamo, ali od nemila do netraga, ali nadam se, kao što ste rekli, da je ipak svetlo blizu, svetlo na kraju tunela da je blizu sada. Pa vidim po nervozi, njihovoj nervozi. Znači, kad su oni došli dosta da moraju atentatima nešto da rešavaju, znači i onog Fritzl, tako već se zove. Fritzl iz Slovačke, da. Slovačke, a onda onog Japanca su izgubili, onda atentat, pa skoro siguran sam da u Iranu isto bilo, ono nije bilo slučajno, to je. Pa i meni je prosto neverovatno da onako strada predsednik jedne od svetskih sila, znači, ipak svetski igrač, to i da predsednik prvi čovek onako... Pa evo ovo sa Trumpom, ja ne bih rekao da je to namještaljka, to je svako bio atentat, ali sad pitanje je ko je to sve osmisli, da li je to moguće da je to samo onako neki ludak koji stvarno, to je prosto u današnje vreme teško. Pa pogledajte, Amerika je ipak sila broj jedan i dalje, dobro to su i, ali jak hegemon i tekako. I sad neko balavac od 20 godina se popne da gađa bivšeg predsednika i kandidata za nove izbore, prosto neverovatno. Znači, to mora samo neka odlična organizacija da stoji, ne može to neko sam palo mu na pamet, uzne puško, ja idemo da ubijamo bivšeg predsjednika, a vrlo moguće i budući. Bilo, a to ne može biti da slučajno. Pa ogromno, da. Kažu da su ga i vidjeli, da su, ima od ovih, iz Secret Service-a i tajna policija, da su ga gledali kad je on pucao, pa kad je ispalio metak, oni su odmah uzvratili. Znači, oni su ga ubili 5 sekunde posle njegovog pucnja. Znači, ako su mogli da reaguju toliko brzo, oni su morali da vide da on se sprema da puca. Nema šanse drugačije. A, da. Da, u principu, kako dođe u Americi na mesto predsednika, neće nešto mnogo kod nas da se promeni. Možda bude malo blaži ili ne, ali u principu neće, nego provjerit će se neke situacije jer se s druge strane menjuju stvari, a po meni je glavni uzrok to što Amerika dalje može da štampa novac i da sa njim kupuje šta god hoće i predstavnike vlade i predstavnike država i rudnike i cele države. To je glavni problem tog trenutka, kad oni više to ne budu mogli, onda je već skroz kraj mukama se vidi. Da, da. Ali u Evropi, evo recimo konkretno, ne samo u Evropi, nego i svetu, narod već
je provalio, da kažem, njihovu igru. Evo sad, posle olimpijade, ovo ismijavanje, baš je uzburkane su strasti. Oko tajne večere, ono, kad bi bilo ismijavanje nama svi. Nije samo tajna večera, puno tuga, tu gluposti je bilo. Znači, nije puno to, ali... Da, ali samo kažem, konkretno u hrišćanskom svetu, nebitno, pravoslavci, katolici, protestanti, ali je baš ono... Ponižavanje. Ponižavanje je bilo i narod je svestan toga, dok prije recimo nije to tako tumačio. Evo primjer, olimpijada u Londonu, niko nije to gledao tim očima i da je provalio. Naknadno kad nam se sve dešavalo, K19 i ovo počeli su, a sad već se prepoznaje to. Tako da narod je već svesni. Biće tu svega i svačega, mi samo znamo da puno ljudi već se sprema na teška vremena i ja se nadam da se svi varamo u toj celoj priči i da to neće biti, ali to je samo nada. Znači, navikli smo mi na to što preživimo, preživit ćemo i ovo. Neće ovaj narod tek tako lako da se preda. Radili smo mnogo u zadnjih 100-200 godina i to više ne smije da se dozvoli, jer jednostavno nestaće. Da, da. Pa evo recimo i onaj beli konj, to je četvrti od četiri zapravo jahača apokalipsi, to je smrt. Znači oni kažu šta nas čeka, onda ono na reci nije bez veze, mislim ima tu mnogo deca iz podzemlja i tako, govorilo se o tim tunelima i sve to što se dešava, tako da ima dosta tu stvari, to treba jedna posebna emisija o svemu tome. Da. A mi oni to mnogo dugo planiraju, znači primjera radi, ali su i u tijekom bila neki agresivnost i tako dalje, na tom i Jerry imali pet. Da, da. To je sve bilo prednosti na malo kasnije, znači ti sad imaš ninja konjače, znači prvo to su kao oni neki mutanti, pa ne znam, da. Njihov učitelj je pacor, pa oni žive u kanalizaciji, znači ja ne znam zašto bi neko deci pravio takve neke junake mislim, to nije bez veze, ali tog trenutka ti možda i ne razmišljaš i ne shvataš šta je, ali on to posvesno odrađuje i onda se dešavaju stvari koje su mnogo ozbiljnije. Da. Da, da, to ste lepo rekli, ninja konjače, mutanti, rakete, ideje iz kanalizacije. Pa i danas neko ko je skapirao šta je tu, treba da te kaže. I zbog čovjeka, zbog čega je sve to ovaj. Da, a šta vi mislite? Pa jedu pizzu, pa ne znam, mislim. Pa to, pizza gate, da. A sve to u nekom fazonu, Rafaelo, ne znam. I mislim, to su stvari koje kad se ne razmišlja i kad se pusti, onda to prođe i te kasnije shvatiš koji su problemi. Koji problemi nastaju. A glavni udar je u stvari na decu. Da. Znači... Pa evo i kada je bilo ovo ismijavanje tajne večere, da se ponovo vratim, no to je bilo jedno dete za sto. Da. I deca su na udaru, to definitivno. Evo znamo i sa Epsteinom šta se dešavalo. Da su izašli i lista gostiju koje sve bio tamo. Malte nema ko nije iz političkog njihovog vrha i od glumaca javnih ličnosti, da kažem, ko nije bio tamo. Znači, svi su bili. Pa ti, evo, pogledaj sad, recimo, imaš tog Makrona tamo i sad je ono, mislim, ženjen je sa ženom koja je ne znam koliko godina starija od njega. Da, može baba da mogu. I još mi bila mislim, u neka predašnja vremena, to ne bi bilo moguće. Znači, jednostavno, postoje neki moral i to nije bilo prihvatljivo. Na druge strane, on je samo od jedan put negde iznikao, nije on imao neku političku karijeru, nego bio tamo neki bankar, ovo, ono i to. Mislim,
To se godinama priprema i sprema. I sve ovo što se dešava, to je nešto što nije od juče. Znači, vrlo često ljudi pitaju pa šta se sad dešava. Dešava se isto što se dešava Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata. Znači, Amerika kad dođe u krizu, ona izazove rat u Europi, mislim, ja sad banalizujem. Drugo svjetsko rat isto je bilo u krizi, ona izazvala rat, drugi svjetski rat. I tad isto Treći svjetski rat pokušava da izazove i da napravi isto rat u Europi da bi ona mogla da izađe iz finansijske krize, jer ona tako se izresetuje, sebe digne u odnosu na drugi, a drugi svi stradaju. Znači, ako nekog pustiš niže od tebe, onda ti postaješ više od njega, iako nisi porastao. Posle Drugog svjetskog rata, polovinu privrede svjetske je bila u Americi. U Americi, da. Zato što je sve bilo razmontirano. Da. Sve je bilo uništeno. Znači, onda naravno ti iz pozicije neke sile, onda namećeš svoju valutu. Kredite daješ za obnovu. Svoju vojsku, znači, to ja mislim da ovog puta nećemo ću da plaći. Jer mislim da su neki drugi faktori koji su bili ugroženi u Prvom, Drugom svjetskom ratu shvatili da mora da se pripreme i da to se organizuje, opet se vraćamo na to, da se organizuje malo bolje, evo ti ga sad BRICS i ovi ostali, oni faktički su sad na ekonomija BRICS-a je jača nego zapadna ekonomija. Vlađa kako beše velika sedmorka, kako je već zove. Da. Pa ne, promjene su evidentne u svetu. Tako da, bit će zanimljivo u narednom periodu. Evo, najavili su nam i onu bolest X. Ne znaju ni šta je, ni odakle dolazi, ni kakve vrste, ali znaju da je 20 puta smrtonosnije od K19, to znaju. Pa, evo, ja sad tu imam neku moju priču vezano za jedan spin koji je napravljen. Znači, ljudi su u ovom periodu kada je bila korona, ako smemo da je pominjamo, imali odvojan stav prema vakcini. Znači, niko sad živi neće da se vakciniše. A u stvar, mislim, ja se nisam vakcinisao, nisam za to, ja sam prvo bio vrlo uključen u te celu priču. Međutim, prava vakcina koja je postojala, koji sad tamo hoće neko, ovo što su oni davali, to nisu bile vakcine. Ali ova prava vakcina, pa opet se vraćamo na temu zdravlja, prava vakcina je u stvari da ti nekim spoljnim faktorom izazoveš imunni sistem da on proizvede antitela. I ti si završio posao. Znači, ti si se inficirao virusom gripa, prebojao si ga, izazvao si antitelo i ti si praktički vakcinisan. Znači, ti kad preboliš neku bolest, ti se vakcinisao. To su znali i babe pre 200 godina, da ako jedno dete dobije zauške, dovedu svu decu, sva deca obole od zauški i više ne mogu da ponovo dobiju tu bolest, jer su sve faktički vakcinisani. Ali su babe znale, iako nisu bile ni stručne, ni imali instrumente, znale su da ako dete dobije zauške u periodu kada su deca u pubertetu, muška deca ostanu sterilna. I onda su upravo to radili. Znači, vakcinišu svoju decu kad jedno dete, znači nisu imali da naprave vakcinu, ali imaju dete koje je bolesno i vakcinišu celo tako. I tako su se snalazili. E sad, pošto su mnogo ljudi upali u taj spin da vakcina nije dobra, onda sutra kad stvarno bude neka prava, neka bolest, recimo, ne znam, velike boginje ili ne znam koja bolest, koja može da se spreči vakcinama, ljudi se neće vakcinisati. Jer to opravdano će da sumnjaju u to
da li je to prava vakcina ili je to nešto što će sutra da im izazove zdravstvene probleme ili da ovaj izgube život. I ti sad upadaš tu jednu dilemu šta sutra da uradiš. Da. Jer ti nemaš poverenje u institucije. Opet se vraćamo na to da mora se promeni sistem u kome ćemo svi zajedno da odlučujemo i imat ćemo poštene i radne ljude koji će da prave zakone, a stručne koji će da vode državu. Državu, da. Pa to je jedan izlaz. To je jedini izlaz. Jedini izlaz je to. Pa po meni samo treba se skoncentrišemo na taj problem. Evo primjera radi. Ne moramo daleko da idemo. Orban je neko ko misli za svoju državu. On je sa svima dobar i ni sa kim nije dobar. Ali on za svoju državu je perfektan. Ja ne znam da li on nema nešto mišti dobro ili loše, nije ni bitno. Pa ne, ja on... veliku Mađarsku on to. Ne znam ja šta on sutra sprema. A on za svoje stanovništvo je odličan lider. Da. Međutim, sutra ako njega nema, doći će neki drugi koji ne može bude dobar lider. Zagoraš, i ne bude dobar lider. Ali ako imaš sistem koji će uvek samo da izbaci samo najkvalitetniji ljudi, znači sistem koji to izbacuje, onda ne može da se desi. Znači imaš neku kraljevinu i sad ako je neki pametan kralj, bit će dobro podanicima. Ali dođe neki ludi tim tog kralja i on to sve, znači taj sistem se nije baš nešto mnogo pokazao kao etika. Ali ako imaš ovo što sad ja sam ti, tu puno ljudi je razmišljao na tu temu, nije tu, ali sad neke nijanse tamo, ali u principu trebalo bi da se ide na to da sve te neke probleme koje imamo, možemo da rečimo tako što imamo, pa evo, vraćamo se opet na Švajcarsku. Da. Mada su ima sa nekim svojim, da kažem, svesnim razmišljenjem na nekom mnogo višem nivou, gde oni za svaku sitnicu prave referendum. Da. Jedan od tih referenduma je bilo to, sigurno u Srbiji ne bi prošlo tako. Znači, bilo je, imali su višak para i vlada je predložila 2000 evra svakom državljaninu Švajcarske da dobije mesečno 2000 evra. Znači, kao neki bonus pari koje će da... I na referendumu to nije prošlo. Znači, nisu prihvatili. To je sad za naše neke pojave, to je nevjerovatno. Ovdje bi to prošlo. Ali oni su svjesni šta bi se dešavalo i njihov nivo razmišljanja je takav da jednostavno nisu htjeli da prihvati. Što znali šta će da se dešava. Ja znam za jedan slučaj u Švajcarskoj kad nisu raspisali referendum, nego su ultimativno rekli da građani ne plaćaju porez, jer je budžet krcat i da ne znaju šta će sa parama. To je bilo tipa pre 10 godina. Za tu godinu. Da, a bili u principu uvek možda potrošiš pare za nešto. Mislim, možda izgradi nešto drugo, treće, peto, deseto. Tako je bilo, evo to možda se nađe i sad, mislim, ima to je zvanje. Ali recimo, ovo bi kod nas prošlo sigurno. Da, pa to bi prošlo za po 50 evra, ne za 2000, tek da ne pričamo. Tako, ali imaš još neko pitanje, ja sad više nemam... na pamet, ne pada mi na pamet nešto da... Pa to je to, to je to, u suštini dotakli smo se mnogih tema, evo i oko zdravlja, evo gospodin Gligorijević, dragi gledalci, je najbolji primjer da snagom volje čovjek može i da se izvuče iz nemoguće situacije kada je u pitanju i najgora bolest. Ja mislim da od raka kostiju nema teže. Pa, skoro da nema. Skoro da nema. Ja sam nešto čuo kao da 120.000 ljudi to nešto preživi. S tim što taj oblik koji sam ja prošao i u principu
uglavnom ko i preživi ima neke terapije koje su doživotne, mora da. Ja ne primam se nikakve terapije, nemam nikakve lekove. Krvna slika mi je super, evo već 6 godina. Ali treba sam da kažem, ako može tako neko nešto da se uradi i na ličnom planu, to znači da je i neka država koja, kad ljudi kažu, mi nama nema izlaza, znači uvijek ima izlaz, samo je pitanje koliko mi možemo to da psihički izdržimo i da se organizujemo. To je samo par upornosti. Ovaj narod ima inat, kad mu proradi, svašta će da radi. Svašta, da. To smo i kroz istoriju dokazali, mislim, to ne. Tako da je ovo paralela, znači ako može ovo, onda može i ovo drugo. Da. Gospodine Gligorijeviću, hvala vam puno na ovom razgovoru i nadam se ćemo biti u prilici još koji put da razgovaramo i naravno ja se nadam da ćemo i jedan intervju i uživo uraditi. Evo, ja na raspolaganju, pozivima i gled anđeli. Hvala takođe. Poštovani gledalci, ovo je bila emisija intervju na kanalu Fenix TV. Do sledećeg vidjenja, svako dobro.